kako su obeležili put sa ovim. Daj da je vatao. Da garniraš salat. Strašno. Čekaj da vidim telefon. Evo ga, ovdje čekaj, prestani. Iako bi zvonio, meni je jedno.
najgore piće koje sam u životu. Ja, plastika prava. Auf, da. Strašno. Au, možete se razuzeti? Ajde, on je Hajev. On je sada kako sam bila. Ja, ne. Jasno. Uleti? Čajke. Okay? Okay, Bye. goodbye. There, מאחורה. Be careful in the back. A nije uključio samo isprobava kamera. Nema filma, nema. Mnogo stvari, ja moram vidjeti u mapu. Bila sam 25 godina. One sandale kao salafiše. U raznim bojama. Opet zakljeni, znaš, Ovdje je sve. kako mi kao, pa, super. To su moji cigari u stvari. Sada ima najpolaznik, a? Opet ćeš se krenuti. Šta je? Šta ste jeli? Ovo su mi Odavno bilo. Čekaj, Vera, gde je Vera? Pojde i blizu. Ja sam to Da, da. Neću.
je prava muzika. Ovo je šum, što se čuje. Vidiš ti kon u ovoj mogućnosti? Dobro. Dobre, dobro. Odlično. Nije to još ništa. Moram da se uvijem. Postaćemo slavni. Postaćemo slavni. Druže Gojko.
Ne mene, nisam ja kamio, ovo je kamio. Ali dugi je kada napravi. I onda kao, hajde što više. Ja uvek tako. Da ne mene toliko mami mora da ja nema šanse. Stvarno je što ja sam bila na plažu, da je prija. I kupala sam se, učela. Ne, stvarno ništa ne voli. Što će do kraja turneja? Si izumirao? Ona je dužna. Mjeseca to gledao. Nisam dužna. Sad je vidio gledao. Ne, pestu. Sad sam se setila. Da, znam, vidim, sad vidim. E tako, evo pepelice. Brate, da vidi, čovjek se snima kako ti priča. Vidi kad mu... Ne mogu sva se Ovo si svi... Vojko! Vidi ovo lubenicu. Kažite oni iz drugog reda. Ovo je pravi Boston, ovo je Boston. Naučit će ovo Vojko. Evo, ja sam pošto smo se
בשם רב פריה. ייכנס עכשיו לצוגת רב פריה מימין לכניסה הראשית. רב פריה. Hai zovemo snimati. Beži Gojko, bre. ¿Qué más quieres que te diga, gitano? Si más que tú no el infierno verano, ni que tires por aquí, ni que tires por allá, no te salvaré en tu vida ni la magicaría. Vera, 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 el que espera desespera, pero yo no desespero, ni yo canastero de la vera, vera, va. De la vera, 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 no te vayas de mi vera, porque tú ya sabes, niño, que a la feria del cariño uno viene y otros van. A la varis, a la varo, a la varita que te quiero yo. Vienen y otros van. A la varis, a la varo, a la varita que te quiero yo. Ay, el fundazo y la pastora. Nisam svakog dana onanišen. Žao mi je što nemam titl mašinu ovde. Opa! Da prevodiš. Čekaj da prođe lepi Vlada. Živjeli. Evo sad. Živjeli. Evo bio.
בדרך כלל אני שמה לב, פעם לא. זהו, בלי להרגיש, עכשיו אני כבר מחייכת.
Pita? Preživeli. Prenos eurovizijski. Eurovizijski. Čuro kako kasa u meni. Ovaj nema odakle da bude stvar. Ovdje je sunce još od decembra. Vidite tu ću popneva. Počele su da je mogu. Snimi ovog što stoji sa tebe i čeka da se okrene, da prođe čovjek. Sad sumiraj na ono što je jeo Bojko. Ovo je
Gojko, a koja ti ona juče što si šetao s njom? Bili Gojko, koja ti ona što si šetao juče s njom? Ovo je bilo patka. Šta, valio se je patka? Smo gledali u banjicu. Kako misliš? Ubić te gledca. Ne treba. Idem mi ključaško. Vidim ja da ti je ovo zadnji kraj. Evo, Gojko te voli pa te snima. Nemoj tu. Samo naprijed.